što očigledno postoji neki dublji koren cele priče. Ali evo, Ana je pažljivo slušala svoju prijateljicu, tako da... Možda ona da prepiše rec. Ivana, tvoj komentar na ovu priču. Jo, ja sam tu radikalna, ja sečem. Mislim da kad ljudi u vezi počnu više da razmišljaju, a manje da osjećaju, da je to već znak za uzbunu. Da, ljubav je osjećaj i jednostavno i kad postoje problemi, a postoje i postojeći, sve je to normalno, ako se osjeća zaljubljenost i ljubav prema nekoj osobi, onda se ostaje. Naravno, ukoliko ti problemi nisu baš mnogo, mnogo ozbiljni, tipa prevara, ja preko toga nikad ne bih prešla ili, ne daj Bože, neka droga ili neki poro kocka. Ali sve ostalo se da baš onako rešiti da neko ostane uz nekog i kad im nije dobro, ali ako krene da razmišlja, pa kako će on bez mene ili nemam hrabrosti da mu kažem, to je, šta je to, to je sažaljenje. Ja prva kad bih osjetila da sam u vezi, da osjetim da moj dečko više nije zainteresovan toliko za mene, ja uopšte ne bih čekala da on to meni kaže, ja bih samo otišla. Mislim da je ljubav, to se sve osjeća, ljubav se sve osjeća. Lepo, Zarana? Pa ja ne mogu ništa da kažem u vezi ovog primjera, ali imam puno drugarica koje su u takvim dugim vezama i žalim da raskinu sa dečkom. Pitaju se da li će naći boljeg, ali ja mislim da to pogrešno ako se neko ne sviđa, onda neće pa budete da zaločite i sebe i njega. I kako ih ti podržiš, kako ih postavite? Pa ne znam, ja sam imala sam jednu drugaricu, bili su dugo za jednu godinu dana, ona kao podala da raskinu sam, ja sam rekla pa ostane što ja znam i ostali su i sad su dve godine u vezi. Ipak su prebodrili to, ali za to je potrebno dvoje, ne može samo jedan da se truti. Eto, lepo smo mi prokomentarisali, ako Enina drugarica gleda, nadam se da smo bar nešto pomogli. Tek sad ništa nije jasno. Da, tek sad javno zbunjena. Dobro, mi prelazimo malo i na smeh, pa će evo Zorana prva da nam ispriča neku anegdotu ili neki vic. Joj, pa šta... Evo, možeš ono recimo kad si bila na potpisivanju moje knjige. Da, prvo sam ja htjela Ivanu da pitam da li možda ona mi pomogne u manikestu, ali ona je mene preduhitrila i pitala me prava. Da, meni je bilo smešno što ja sam nju odmah zapazila, naravno, kao veoma lepu devojku na mom potpisivanju i krenula sam kad se sve završilo i kad sam se izlikala sa svima njima, krenula sam ka njoj da je pitam da li bi se ona tim bavila, jer vidim da je ostala i da želi nešto da me pita, a onda se ona zbunila pa rekla, pa kako ste znali, baš to hoće da vas pita. Lep. Ivana, ali sigurno sam, ona je počela tek sada da se bavim na kenstvu, ona je spomenula Beče, moram da napomenem da neće Zorana graditi karijeru samo u Beču, to je njena matična agencija Stella Models, koja će sada nalaziti agencije po čitavom svetu polako, znači tek je počela i ja sam sigurna da za jednu godinu, dve će već obići, baš kao ja kad sam počinjala dobar deo zemaljske kugle, znači tek su avanture i doživlje pred njom, pa sam sigurna za jedno dve godine da će imati mnogo što da vam kaže. Ivana, pre anegdote ili pre vica, moram da napravim jednu malu digresiju. Danas se sve plaća, da se ne lažemo. Tako, kako si ti odlučila da to za Zoranu i sve te devike uradiš besplatno? Pa to je sad neka druga tema. Prvo, ja od 20 godina, od svoje 16. radim svoj posao i vrlo sam zadovoljna. Ne slažem se da se danas sve plaća. Ja ne moram to da radim zbog honorara, a iskreno da budem, kad sam čula, ne želim sad uopšte o tome da spominjem imena i agencije, ali kad sam čula šta se u Srbiji radi, kako se plaćaju raznorazne obuke, školice, bespotrebni kursevi po 300-400 eura, da ljudi, bukvalno od roditelji, želeći da svoje deci pomognu da ostvare snove, prodaju kola, ulaze u dugove za nešto što je bespotrebno, da se bukovi preskupo plaćaju i po 600-700 eura, što nisu cene ni u Parizu ni u Milanu sa mnogo poznatijim fotografima. Jednostavno su meni zaista nakupio neki bes. Ja sam bila svesna da ću se mnogima zameriti ovde koji od toga žive, ali mene to ne zanima. Ja sam sama izgradila svoju karijeru i želim da pomognem ovim klincima zato što oni u meni vide nekog uzora. Videli su i ranije, ali tek posle knjige i posle top modela je to sve, da kažem, uzelo mnogo, mnogo više maha. Ja sam iskreno u biografiji opisala kakav je to posao, šta su lepe, a šta su ružne strane. I jednostavno oni sad u meni vide nekog kome veruju. I ja pre svega ne želim to njihovo poverenje da izigram. Ako se neko od njih obogati, a ja verujem da hoće mnogi, ako krene lepo da zarađuje, ja se neću buniti ako žele mene nešto da časte. Za sada je dovoljno hvala i svako od njih, eto, se seti pa mi kupi neki poklončić, a ja nisam verovala lično da je meni neko rekao pre 2-3 godine ili kako će ja uživati u tome, ja bih rekla da to nije tačno, jer ja toliko volim manekenstvo i nisam mogla da mislim da će me činiti toliko srećnom da vidim kako neki klinci koji su se meni obratili za pomoć
polako kreću da grade karijeru. Evo jedna devojka iz Mladenovca, Jelena, koja je bila na potpisivanju moje knjige u Lazarevcu, isto ona mi je prišla i ovaj, isto je ušla u Stellu Models i evo, radila je prve dve revije u Beču i veoma je zadovoljna. Znači, to je za njih velika promena. Prosto im se menja život i ja sam srećna što sam deo toga. Iako zaista nisam mislila da će me to toliko, da kažem, ispuniti, ali eto jeste i ne, uopšte ne želim da imam svoju agenciju, niti pravim castinge, nema potrebe za tim. Svako ko misli da može da se bavi tim, meni pošalje svoje fotografije, ja prosledim agenciji, to je posao od nekoliko minuta, oni kažu jesmo zainteresovani da vidimo da dođe ili nismo i to je to. Kraj priče, nema obuke, sjajno. Nema ničega. Sjajno. Vraćamo se sad na našu rubriku, neka anegdota ili vic? Ja sam sve ispričala, mislijama ja nemam više stvarno nijednu anegdotu. Sve sam ispričala od pada do čistačice, pa ne znam, evo, šta se desilo. Pa dobro, na snimanju jedne emisije, evo, u Beču mi se desilo ponovo da sam se malo, eto kažem, u studiju, ali nije to bila moja krivica, nego jednostavno se stolice bila nešto, nije bilo u redu i op, ja padoh. Ali pošto to nije služilo, nego se snimalo, mi smo to, naravno, oni su to izbrisali, ali eto, uvek neko padanje sa mnom. Bojene? Pa ja sam za vic. Može. Pa, jedan kratak. Kažu da je Chuck Norris ubedio Milku Canić da kaže dobar dan. Čovjek je stvarno veliki, mislim. Definitivno. Žana? Ja ne znam, ja sam prepuna tih anegdota, doživljaja. Ljudi često mi kažu, nemoguće da se stalno dešavaju tako neke čudne stvari, evo Zoran i Bojan su svedoci. Kako se, ne, mislim, nevjerovatno. Ali, njoj se svede, stvarno, zašto se njoj svede? Da, ali evo, recimo od prošle nedelje, to je najsvežije. Recimo. Upoznala sam jednu devojku kod frizerke koja mi je umeđu vremenu dok mi je devojka radila frizuru, lakirala nokte, pa sam posle 2-3 dana ponovo išla na frizuru i sretnem devojku koja potpuno isto izgleda kao ta devojka koja mi je lakirala nokte, samo što ima crvenu kosu, ali ja eto tako sretnem je, mislim sad ona se ofarbala i zaustavim je, kažem ej, ćao, i ona skine naočare, tako gleda me, verovatno je mislila da me poznaje, ali se predomišljala i kaže, isto se tako nasmeje i sve, ej, zdravo, zdravo, ja kažem, pa gde ideš, pa evo idem u tom i tom pravcu, treba nešto da pozavršavam, pita ona mene, pa gde ti ideš, pa kažem, evo idem do Svetlane na frizuru i ja kažem, farbala si se, kaže ona, pa ne, kaže, ovako mi je boja već 5 godina, ali ja nastavljam, ja kažem, ali juče si bila crna. Kaže, ne, kaže, ja sam, kaže, ovako već 5 godina. I tako, mislim, eto, to je najblaže neka. Prepadaš ljude, pa. Po ulici. Kaže, ih napada da su se farbali. Da, sam znao. U stvari, svako ima svog dvojnika. Tako je, da, ali ne možete da verujete, potpuno ista devojka, isto se sme, sve isto, samo je to. Samo druga boja kosa. Druga boja kosa, rekao, to je već za onu emisiju Sve za ljubav, ja mislim, možda su sestre, ali ne znam. Da ih spojimo. Zašto? Evo ja ću jedan kratak vic, a posle toga nešto baš životno. Kaže, otvara Chuck Norris frižider i vidi pihtija se zadrmala. Kaže, smiri se, ne boje se, samo ću pivo da uzmem. A drugu jednu stvar, ja ovo kad sam čuo ljudi, znači ja sam, nisam mogao da se smirim jedno pola sata. Znači, to, dešava se situacija jednom mom poznaniku iz Loznice, imao je čovjek kuću i gore od kao po mnogim krajevima Srbije, se sušilo meso na tavan. Znači, to su visali komadi predivni, ako crveni, pršute, šunke, svašta nešto. Ne moraš sad baš toliko detaljno. I da, toliko šunke, otvoram ti apetit, idemo posle na ručak. I šta se dešava? Popne se jednog dana gore i vidi da je svako parče koje visi načeto. Ali onako kao da je neko griznu nešto, onako, gleda čovjek šta je. I jedno se kao sakrije i vidi da neki mačak se navadio, provalio gore i samo zakači s jedne, s druge, s treće i on je toliko poludeo jer je sve morao da baci to, mislim, kako sad ideš. Znači, baš jedan ovako ozbiljan trošak i trud i tako dalje. I on je dugo tog mačka jurio, teo da mu se osveti, mislim, ali ovo je stvarno istina. Uhvati ga jednog dana, odvede ga u šumu, sad je ovo možda malo brutalno, ali dobro, i veže
Pazi sad, veže dinamit oko mačka, ali ne veže, zalepi onako sa lepljivom trakom, toliko je poludeo da, mislim, čovjek teo, pazi, slušaj sa što, zapali dinamit i da ga baci i mačak se uplaši od tog fitilja i uhvati se za džemper, a dinamit gori dalje. Još šta će, ne može da ga ugasi nikako, ono, približava se, znaš, on uvati, skine džemper, baci i mačak, onako, pošto je zalepljeno za njega, zapali, gde će, nego u kuću na tavan, ponovo gore. Ali kako je krenuo ovako, otac od tog prijatelja stao ovako na ulazu u kuću i on ko gleda mačak, juri ka njemu, šištio, a ovaj za njim, kaže, Ćale, beži, ide naoružan mačak. Naoružan mačak ide. Mačak se popne gore na tavan i on eksplodira gore i padne mu krov od kuće. Naoružan. Znači, ljudi, ja to kad sam čuo, to je stvarno istina. Znači, to je nevjerovatno. U sred zime se desilo to, pada sneg i on čovjek pravi novi krov. Znači, ja rekao, čovječe, ja mislim da... Tako da, eto, podelio sam sa vama. Lepo. Sve se vraća, sve se plaća. Da. Najatraktivniji akvapark na ovim prostorima, svakodnevno od 10 do 19 časova. Akvapark hotela Izvor, Aranđelovac. Hotel Izvor. Ovaj prestižni hotelsko-turistički kompleks će svoje goste očarati skladnom arhitekturom, modernim interijerom i najvišim nivom usluge i sadržaja, iz kog posebno ističemo wellness center sa 9 bazena, preko 1000 kvadratnih metara vodenog gledala. Provedite vaš odmor u potpunom opuštenju. Hotel Izvor, Aranđelovac. Iz zlatnih polja i njivama okupanih suncem dolaze nam hrskavi vafli obogaćeni medom, najfinija krema posuta krančijem i seckanim lešnikom. Za celu porodicu ili samo za vas. San Mil Napolitanke. Pionir. Sjajne funkcije. Lider. Dobar domaćin. Uliva poverenje. Moćan. Sigurnost i toplina. Alfa Plan. Savršeno jedinstvo prirodnog voća i finog mlečnog krema u jednoj Luk Bomboni. Ona je ekskluzivna, nežna i topljiva. Istinski dragulj kome je teško odoleti. Diamond čokolada. Pionir. Štedi energiju. Nije japansko. Dobro greje, a nije rakija. Alfa Plan Vranje. Za početak prijateljstva ili nove ljubavi, poklonite desert u kome ćete zaista uživati. Prefinjeni ukus voćnog želea u sočnom zalogaju. Lovely Pionir. Najatraktivniji akvapark na ovim prostorima, svakodnevno od 10 do 19 časova. Akvapark hotela Izvor, Aranđelovac.